Živojin Isaković Čokalija, niška kafanska legenda, proslavio 60 godina neprekidnog rada u kafani. On kaže da je kafana njegova Sorbona i nije daleko od toga. Završio ovde sve škole, upoznao mnoge ljude, od običnih zanatlija do akademika i živeo sa njima 60 godina u kafani Smerak. Ti isti ljudi okupili su se da zajedno sa Čokalijom proslave njegov jubilej i svoj na neki način. Mnogo vremena su proveli zajedno sa njim, jer mi smo naprosto narod koji voli pesmu i kafanu, koji voli da dobro pojede i popije, druži se, peva i igra. Onako niški, meraklijski. Kako ćemo sad, je li gospodin Čokalija ili gospodin Isaković? Ne, drug Čokalija. A drug Čokalija? Ja sam drug sa svim mišlijama i mišličikama i sa celom, ja volim Palilulu i Niš. Gledam ovde sve niške face Smerak. Sve nišlije bre, jedan i sve jebanžije. A znate koji su? To je Stevan Sremac lepo rekao. Nišlike, nišličiki i sve jebanžije. To su oni što ništa ne rade. Kažite mi, jeste srećni vi večeras? Presrećan. Došli su mi drugovi, kolege, muzičari, pevači, s kojima sam sarađivao ceo život. Tih 60 godina sam polagao ispit kod njih. Ja vidim ovde mnoge profesore, akademike, intelektualce. Bravare, stolare, svi su mi to drugovi. U kafani su svi jednaki. Kažite mi, kako, moramo da se vratimo malo unazad, kako ste počeli da pevate? Prvo u pionirskom koru, pa sam počeo harmoniku da učim, pa sam srednju muzičku. A onda posle srednje škole, Bog mi odredio kafanu. I evo završavamo kafanu. Ne završavam još, još radim. Čokalija je, Boga mi, ovde u kafani akademik. Pa ja sam sa njima na istoj, a dobro, oni znaju više od mene. A u kafani sam im akademik. A talenat, od koga se dobio talenat? Od majke. Talenat je samo rad i vežba. Ja sam vežbao kao učenik mnogo. A ona pesma, kad mi pišeš, mila majko, o svemu mi piši. Slušaj, ta pesma me prati celog života. Pevao sam je sada. Nema dana da je ne otpevam, jer sam bio vezan za majku. Majka mi je bila sve i sva. I evo, i dan danas pevam o mojoj majci. Nema lepša stvar na svetu od majke. Šta vam je omogućio ovaj posao, bavljanje ovim poslom? Pa da vidim mnoge ljude, da upoznam mnoge zemlje. Obišao sam 2/3 sveta, od Kine do Amerike. Zadnji je bio San Francisco. To je zadnja tačka američka. A pesme kad se pevaju, biraju li se? Ono što pevam u Nišu, pevam i tamo. Ljudi vole tu pesmu. Stara gradska pesma nema vek trajenja. Stara gradska pesma. Šta je važno kod čoveka da zapeva onako iz srca, iz duše? Najvažniji je tekst. Da te svaki čovek razume svaku reč koju otpevaš. Melodija jeste. Ali kad mi pišeš, mila mati, to mnogo znači, bre, to daleko ide. Ja pišem majci iz Jorka, ona mi odgovara, sine, bagrem procvetao orak, ubila slan. A da zaigra srce onako? Uvek sam bio veseo i... Ovde u kafani. Evo, vidite, ovo su sve... Ovo sve moji ljudi, drugari moji, s kojim sam proveo 60 godina. Mnogi su pokojni, ali pevamo njima. Jel treba čovek da završi visoke škole da bi bio neko i nešto u životu? Ne. Šta je potrebno da čovek bude veliki čovek? Samo da bude čovek. Znate, Lenin je rekao, čovek to gordo zvuči. Još nešto da vas pitam, ima li Merak cenu?
kako da ne bi upalinuli, svako veče imamo merak. Lepa pesma, lep, a slušajte, sad su moje drugarice, ali su mi poslale telegram da nam živiš dugo i dugo i tako. A ja bih vas molila da meni nešto odpevate večeras, jel može? Znate šta da vam odpevam, sad ću da vam kažem. Bila je tako lepa, uvek se sećam nje. Bila je tako lepa, kao mog sunca sjaj. Ajmo. Pozdrav Belamiju. Čokalija nije samo pevač i kafanski čovek, on je i veliki humanista, kaže jedan od njegovih prijatelja, dr. Momčilo Vukomanović. 47. godine njegov otac koji je pravio kiselo mleko. Čokalina bi je donosio ovakve posude kiselog mleka, jer mi nismo imali šta da jedemo. Mi smo stari Nišlije. Čokalija je moj brat po srcu i po duši. Tako da, to je jedna strana medalje Čokalije. Čokalija je veliki čovek. To ljudi ne znaju kakav je on bio čovek. Tako da, ja hoću da kažem to što, ovo je njegovo veče. Ja sam zato došao i da je to njegovo veče. Ali on je bio i veliki čovek, veliki humanista. Sve Meraklija do Meraklije na večeri koju je priredio Čokalija. A ko ne zna ko je profesor dr. Branimir Đorđević, dugogodišnji rektor Niškog univerziteta, taj ne zna šta je merak i dobra pesma. Ja, boga mi, večeras ovde vidim viđenije društvo nego na mnogim akademskim skupovima. Pa, verovatno da je tako vreme. Naravno, ja sam došao jer me zvao Žika. A on i ja se znamo više od 50 godina i često smo bili zajedno. U ona vremena, kada je univerzitet počeo da radi, 67. godine mi smo otvorili klub na univerzitetu. I Žika je tamo svirao uveče, a Srba Ivanović, naš glumac u to vreme, je dolazio da pevamo starogradske pesme. I kako kaže Žika, on me učio, u stvari ja sam im govorio reči, nisu znali reči. Ali je dobar Žika. Ali i vi ste mu pomagali, yes. I vi mnogo dobro pevate. Da, da. Tako da, Žika je fenomen. Ne treba ništa drugo reći. Ja ga znam iz vremena, pored te svirke, on se bavio mnogim drugim stvarima i ono što je vrlo bitno, Žika ima izuzetnu socijalnu inteligenciju, kome da se druži i pouzdan i dobar čovjek. Njega svi vole, mnogi među nama nisu živi, ali je Žika bio neizbežan. Ja mu želim da još dugo živi i da nas veseli. On je rekao u novinama da je kafana njegova Sorbona. Može li da zasluži on akademsko zvanje neko? To i treba da zasluži. Zaslužio je. Čokalija je palilulac i to stalno naglašava, iako je pesmom obišao ceo svet. Palilulci su ponosni na njega. Mali poklon, harmonika, samo je simboličan znak pažnje. Pa to vi, palilulci, večeras mora da ste mnogo ponosni. Apsolutno, pa to Žika je to zaslužio svojim radom. 60 godina rada njegovog i ono što je on proneo, ne samo misao palilule, misao našeg grada. Ja često kažem da je on čovek koji je uzeo dušu Nišu i koji je proneo širom sveta. Kada bismo imali takve ambasadore u našem gradu, mislim da bi naša Srbija mnogo lepše izgledala sa ovakvim ljudima. A onaj poklon tamo? Harmonika. Pa harmonika je normalno simbol Žike. Žika bez harmonike nije Žika. Palilula bez Žike nije palilula. Niš bez palilule nije Niš. Ovo je samo deo priče Udruženja zanatlija i preduzetnika Niša, koje je priredilo veče legendi Niškog meraka Živojinu Isakoviću Čokaliji. Započinjemo serijal ovakvih manifestacija gde ćemo odavati počast svim našim sugrađanima
i pre svega članovima Udruženja zanatlija, koji su duži vremenski period bili posvećeni svojoj profesiji. Čast nam je i mislim da je ovako najuputnije bilo što smo prvo Čika Žiku Čokaliju izabrali, jer je čovek 6 decenija radio neprekidno. Ja sam večeras počastvovan što učestvujem u jednoj prelepoj organizaciji Udruženja zanatlija i što smo večeras odvojili svi vreme i ljubav za našeg Žiku Čokalija. I ovo je za mene dan koji nikada neću zaboraviti, jer je ovo jedan gospodski sastav, ovo je Niš koji zaslužuje, znači, ovakvu prezentaciju i organizacije i našeg baba roge Žike Čokalije i svih prisutnih ovde. Niš zaista zaslužuje ovakve večeri i ovakva druženja, jer ima ljude koji ostavljaju trag za sobom. I Niš čine većim i boljim gradom, drugačijim od ostalih. Možda su baš ovakvi ljudi zaslužni što svaki stranac kada ovde dođe na pitanje šta mu se najviše u Nišu dopada, odgovara ljudi. Čak i za one koji ne znaju gde je Niš, Čokalija je napravio poznatu pesmu Kude je taj Niš, koja je postala himna fudbalskog kluba Radnički. Napisana je, a gde bi drugde, nego u kafani.